Poštovani prijatelji nauke, umjetnosti, kulture, historije, evo nas u Kulturnom centru Novog Sada, instituciji koja pomjera granice. I danas slušat ćete predavanje koje ne možete čuti ne samo na ovim prostorima, ni šire. Ovo je pristup ne samo Gospodaru prstenova, kao trilogiji koja je napravila ogroman uspjeh u svijetu, ne samo Tolkienovoj zaoštavštini, već i bajki i mitu kao takvom. S tim da nećemo imati toliki naglasak na mit, koliko ćemo se više baviti u ovom predavanju bajkama. Poruka Gospodara prstenova i duhovno značenje bajke. Ja znam da ćete vi neki tolkinolozi ovdje biti nezadovoljni jer vi idete u sitna crevca, a morate shvatiti da je ovo predavanje za šire mase. Djetinjstvo je priprema za život. Gotovo svi ozbiljni problemi, pogotovo psihičke, karakterne, mentalne naravi, koje čovjeka muče u kasnoj dobi, imaju svoje korijenje u djetinjstvu. Samo mi pokaži delikventa i ja ću ti pokazati čovjeka iz uništene porodice. Porodica je najjača vojna formacija, odnosno najjača vojna jedinica u univerzumu. Imate jedno ostrvo ili otok u južnoj Italiji, gdje je koji god pripadnik tajne talijanske službe i policije proba ući, nikad ne završi dobro. Vrate ga u par komada, vrate ga u kontejneru. I zašto je to tako? Zato što to ostrvo drži mafija i tamo pristiže droga iz Južne Amerike. Kakvu mafija ima organizaciju kao porodica? Rasturi porodicu, rasturio si društvo. Jedan od načina odgoja djeteta su bajke i svi smo mi kao djeca i voljeli čitati bajke, mnogi su radije slušali. One su nam otvarale vrata čudesnih, tajanstvenih, čarobnih svjetova, svjetova mašta i snova, svjetova borbe dobra i zla. No imaju i bajke neku dublju, važniju svrhu osim uspavljivanja djeteta, osim razonode, osim zabave. Čuveni Viktor Frankl vodio uoči Drugog svjetskog rata neurološku kliniku u Austriji. Kao Židov, zarobljen i umučen u 4 koncentraciona logora, ostaje bez žene, ostaje bez porodice, ostaje bez svega. Kad se vratio, težio je svega 38 kila. Tokom boravka u logorima postavljao je pitanje kako čovjek može zadržati dostojanstvo i volju za životom, čak i u najtežim uvjetima. Čak u takvim torturama kakvim su Židovi, Srbi, Romi bili, pa i moj dida koji je bio također u logoru, ustaškom, kako su oni to izdržavali. On shvaća da su najslabiji bili oni logoraši koji su bili egzistencijalno prazni, koji se nisu imali za šta uhvatiti, a da su najviše šanse za preživljavanje imali upravo oni zarobljenici koji su osjećali da ih netko ili nešto čeka. Frankl piše, biti čovjek znači uvijek biti nekako usmjeren na nešto van sebe, na susret s drugim čovjekom, na neki razlog kojem treba udovoljiti ili na voljenu osobu. Znači, mi smo bića odnosa, mi ne postojimo bez odnosa. I kad čovjek živi za porodicu, za vjeru, za naciju, za svoje društvo, ima razlog zašto živi. Kad čovjek živi jedan takav uspunjen život, onda mu nije teško ni da taj život žrtvuje za više dobro. A oni koji žive za rasprodaju zari, ti se ne bi niti žrtvovali za taj svoj bijedan život. Oni koji žive za kladionicu, za 3. peruansku ligu, on se za ništa ili ni za šta, kako kažete vi u Srbiji, ne bi žrtvovao. Frankl utemeljuje logoterapiju, znači logosmisao, psihoterapijski pravac usredotočen na čovjekovo traganje za smislom. Mi ljudi smo bića potrage za smislom. Da li se mi kao pojedinci i Srbi kao narod postavljaju pitanje, evo Hrvati, bilo koji, Mađari, jer smo ovdje u multikulturalnoj sredini. Ko smo, šta smo i zašto smo to što smo? Napisao je 32 knjige prevedene na preko 30 jezika, samo čovjekovo traganje za smislom prodano u više od 10 miliona primjeraka. Doktorirao je i medicinu i filozofiju, predavao na 209 univerziteta na 5 kontinenta, 29 počasnih doktorata, počasni građanin Beča, 90-ih proglašen, a u kasnim 80-im čak je završio obuku za pilota. I kad takva jedna veličina 20. stoljeća nam kaže vjerujte u mit, a onda nam dođu naši političari i kaže trebamo se odreći kosovskog mita. A on tvrdi da su ljudi najveće torture, koncentracione logore preživljavali jer su vjerovali u stvari kao što su ideje, kao što su Kosovski zavjet, kao što je Svetosavlje ili nešto što je bilo njihov ekvivalent tome. Frankl raskrinkava mit o blagostanju. To je ovo drugo što nam kažu političari, hoćemo strane investicije, hoćemo 100 Lidlova u Srbiji. A on kaže, Predugo smo sanjali san iz kojeg se sad budimo. Vjerovali smo da će sve biti u redu i da će ljudi postati sretni unaprijedimo li samo njihov društveno-ekonomski položaj. Danas je sve više ljudi koji imaju zadovoljene sve životne uslove, ali ne vide smisao za kojim bi živjelo. Tome u prilog, recimo, govori zapanjujući postotak ili procenat samoubistva u državama blagostanja, u Japanu, u skandinavskim zemljama, Švedska je uvijek pri vrhu. I onda kad vam kažu važnije je stabilnost, mir radi stranih investicija, kad su heroji košara dali svoje živote, da li im je njihov komandant viknuo nema nazad iza su strane investicije ili nema nazad iza je Srbija? Razmislite da li bi neko, da je ovaj viko nema nazad iza su strane investicije, iza su strani rezorti, iza su ljetovanje u Budvi u hotelu sa 6 zvjezdica, da li bi neko dao za to život? Moglo bi se reći da se nagoni, kaže Frankl, prenose genima, a vrijednosti tradicijama. Rekao sam ovdje, tradicija je skup rješenja za probleme koje smo zaboravili. Odbaci tradiciju, problemi će se vratiti. Kaže, dok je smisao, budući da je jedinstven stvar osobnog otkrića. Znači, kolektiv otkriva vrijednosti, odnosno čuva tradiciju, a ipak pojedinac traži svoj vlastiti smisao. Kaže jedna profesorica iz Beograda da je njoj Kosovski zavjet dosadan. Meni je ona, recimo, dosadna, ja bi nju najurio sa fakulteta, pa neki joj bude dosadan kad bude na birovu za nezaposlene. Kosovski zavjet je temelj srpskog naroda. Nešto najplemenitije, on bi mogao biti rješenje i za ovu Evropu koja je izgubila identitet. A njoj je to dosadno. A šta je interesantno? Da priča da su Srbi genocidaši. Na temelju istraživanja Frankla, drugih autora, a i naših osobnih i intuitivnih uvida, jasno je da ako želimo biti autentično svjesni našeg postojanja, a ne da budemo ko bakterije, jedu i razmnožavaju se s tim da se mi više ni ne razmnožavamo, onda je naša najveća potreba i dostignuće pronalaženje smisla našeg života. Da li je smisao života ono što nam nude današnja civilizacija, što se u Hrvatskoj kaže use, nase i podase? Ja nisam protiv toga, da se razumijemo, ali da li je to najveća vrijednost? Da li postoji nešto vrijednije življenja? Da li je car Lazar bio enormno bogat? Imao je 5 Beograda na vodi u ono vrijeme. Da li je imao svaku ženu u Srbiji koju je htio? Mogo imati. I on takav ipak daje svoj život za Kosovo. Umjesto da je prešao na islam. I da kaže, takvi su uslovi, primaju nas Turci ubrzano u Osmansku uniju. Ako priznamo Kosovo, ubrzano ulazimo u Osmansku uniju. A to ubrzano traje već kod Turaka 50 godina, a kod Srba bi trajalo i duže. Kome fali Evropska unija, nek ide malo u Bugarsku. Jedva sam preživio njihove puteve koji nisu glavni, nego oni sporedni. Iako imam poštovanja, volim naše braće Vaske Žabate, ali putovi su kod da ih je Vasko Žabate gradio. Bajke, legende i priče služe potrazi za smislom, a i same imaju dublji smisao. Svrha bajke nije samo da zabavi dijete, da mu drži pažnju, nego da obogaćuje život djeteta, budi njegovu maštu, razvija njegov intelekt, a ne da bulji cijelo vrijeme u telefon, gdje imate onaj uzak fokus i gdje uopće se neuronske mreže u mozgu ne stvaraju. Neuronske mreže se stvaraju kad dijete trči za loptom, kad skače po stablu, kad padne i odere koljena. Kroz bajku dijete razjašnjava svoje emocije. Ona mora biti usklađena s njegovim strepnjama i težnjama. Moramo omogućiti da prepozna svoje teškoće i istovremeno ukazati na rješenje problema. Proučavanjem tradicionalnih priča, mnogih drevnih civilizacija, naroda, plemena, nađeni su zajednički simboli, po Jungu arhetipovi, koji se učestalo pojavljuju. Iako ima nekih razloga, sad neću ulaziti u to, između evropskih bajki i istočnjačkih. Kod nas je uvijek pojedinac važniji, kod istočnjaka uvijek važniji kolektiv, ukratko. Istraživanja pokazuju da djeca najviše obogaćuju i ispunjavaju djecu tradicionalne folklorne bajke, znači narodne bajke. Iako su te bajke nastale daleko prije pojave modernih društava i ne govore o specifičnim uvjetima današnjih društva, kako mi danas živimo, hiljadama godina kasnije, iz njih se može najviše naučiti o unutrašnjim problemima ljudskih bića i o rješavanju tih problema. Dijete koje ima čvrste unutrašnje temelje, lakše će se nositi ma sa kakvim društvenim okolnostima, pa i ovim modernom društvu. Kad si ti iznutra jak, pa ne možete niko ništa. Kad nađem svoj unutarnji mir, da me bace u zatvor, u metežu vlastitih osjećaja, u svijetu kojemu je nepoznat i složen, djetetu je potrebna pomoć da uredi tu svoju unutrašnju kuću, a na osnovu toga i svoj život. Potrebno je, pogotovo u našem današnjem vremenu, prenijeti prednost moralnog ponašanja, kad više nema nikakvih moralnih skrupula, kad mi ne znamo za majku koja je rodila 10 djece, za ženu koja ima 2 doktorata, ali znamo za svaku starletu. Znamo je u dušu. Vidimo čak i neke natofile, političare velike, kako sa tim starletama troše državni novac, pa kažu da to nisu oni, da su im namjestili. Potrebno je, pogotovo u današnjem vremenu, dati mu ne apstraktne etičke koncepte koje niko ne razumije, nego nešto bliže, opipljivo, nešto što djetetu djeluje smisleno i korisno. Jer uvijek kad dajem razlog zašto bi se Srbi trebali držati Svetosavlja, Kosovskog zavjeta, tradicije, dajem razloge zašto. Ne zato što su naši tako prije radili, ne zato, zato što je to bolje. Ja sam pričao s jednim homoseksualicem, inače je srpski patriota, i onda je on, pošto je on ateista, rekao je šta će mi kršćanstvo, ja sam rekao pa nije nužno da ti vjeruješ u Isusa i u kršćanstvo da bi živio po tim etičkim i moralnim normama. I složio se. Dijete otkriva smisao pomoću bajki. Šiler piše, dublji značaj imaju bajke mojih mladih ljeta nego istine posle naučene. Veličine poput Chestertona i C.S. Lewisa smatrali su da su bajke duhovna putovanja i samim time najviše navikuju životu. Jer otkrivaju ljudima život kao viđen, doživljen, ja bih rekao i proživljen i preokrenut. O formativnom uticaju bajki govori i Charles Dickens već kad je bio zvijezda, kad je prodao milione knjiga. Nikad se nije htio odreći bajki i njihovom značenju bajki za njegov život. Kao nijedan drugi vid književnosti, bajke usmjeravaju dijete da otkrije svoj identitet i poziv, ali ukazuju na iskustva neophodna za daljnji razvoj karaktera. Uče djecu da je usprkos svim poteškoćama pravi život na dohvat ruke, ali samo ako se ne povuku iz borbi u kojima će izgraditi svoj identitet. Pazite, ovo je lajtmotiv ovog predavanja. Čovjek raste kad pobjeđuje sebe, svoje strahove, mane, slabosti, strasti, kad im podilazi, onda slabi pada. Kad god sam izdržao neko iskušenje, bio sam jači. Kad bi popustio, bio sam bijednik i slabić. Bajke obećavaju nadnaravnu pomoć onima koji se odvaže. Ono, pomozi si sam, pa će ti i Bog pomoći. Dok će se plašljivi, uskogrudni, bijednici, oni koji su preslabi da pronađu sebe, morati zadovoljiti samo jednoličnim postojanjem ako ih ne snađi nešto gore. Koliki su umrli u krevetu, pa i se ni njihovi sinovi nisu sjećali, nego su rasprodali svoje njihovo nasljeđe. A dan danas pričamo o Milošu Obiliću, na primjer, koji nije pobjegao sa svojim blagom u Mađarsku, tamo se nastanio i iz daljine gledao kako njegov narod pati, kao što bi napravila većina današnjih političara. Jer što kaže jedan hrvatski obavještajac, kaže, naši današnji političari, on to pričao za Hrvatsku, to vrijedi i za Srbiju i za Bosnu. Evo, recimo, meni pada slika Bakira u tom trenutku. Kaže, to su takvi ljudi koji da ih napadne neki kriminalac, gurnuo bi ženu na tog kriminalca da on pobjegne. Takav je model mnogih današnjih političara, ne svih. U bajkama su unutrašnji procesi izneseni u vanjski svijet kroz likove i događaje. Značenje bajki nije samo u učenju o dobrom i lošem, već u tome da dijete samo pronađe rješenja za svoje probleme. Ne može stalno roditelj biti na dispoziciji djetetu. Mora se dijete nekad baciti u vodu da nauče da pliva. Bajke se obraćaju svim nivoima ljudske ličnosti, od neobrazovanog uma djeteta do obrazovane odrasle osobe. Kaže Ivica Osim, nema fudbalera kod punog frižidera. I to je živa istina. Ako se dijete nije naučilo boriti, ako mu je sve na dohvat ruke, nama, kad sam ja bio dijete, kožna lopta za nogomet, pa to nam je bio san snova. A danas imaju po 3 lopte i nisu im interesantne. Bajke, gledajući kroz prizmu psihoanalitike, nose poruke za svjesni, nesvjesni i podsvjesni um. Nema sad vremena da to dalje razlažemo, moramo pa malo već doći do Tolkiena. Pomažu djeteta da prevaziđe narcistička razočaranja, edipalne dileme, znači žudnju za majkom, oce, rivalstvo s braćom i sestrama, ideja da ne voli majka samo tebe, nego i tvog oca, tvog brata, da se odrekne ovisnosti iz djetinjstva, da stekne osjećaj osobnosti i vrijednosti, kao i osjećaj moralne odgovornosti. Vama ženama je danas veliki problem muškarci edipaši. Majke danas rasturaju brakove, veze, jer se on ne može odbiti sa sistem iz 30 i 35 godina. Umjesto da onemogućujemo nesvjesnim sadržajima prodoru svijest, štitimo dijete od svega, što dovodi da svijest postane preplavljena derivatima tih sadržaja ili da drži rigidnu, kompulzivnu kontrolu na njima, što isto često kod nekih ljudi. Znači, ne da ništa izađe, neće da se suoči s tim. Bajke takvim sadržajima pružaju izlaz kroz maštu, gdje ne mogu izazvati toliku štetu, ili možda uopće ne mogu izazvati štetu. Današnje bajke su pretvorene u praznogalu zabavu, što se pokazuje kao pogubno za ljudsko društvo. Kroz cijelu povijest dječji intelektualni razvoj zasnivao se na bajkama i religioznim pričama. Danas pokušavamo djecu sačuvati od zla, pravimo se da tamna strana čovjeka ne postoji. Kako ne postoji? Evo, jučer, kad ovih dana su u Kragujevcu djeca, 5. i 6. razred, uzela mačku pa je mučila, pa je zakopavala živu u zemlju, pa je vadila, pa se smijala, pa to crtala. Pa to bi ja, bolje da ne kažem zbog institucije šta bi ja, kako bi ja riješio taj problem s tim monstrumima malim, s roditeljima njihovim prije svega, s nastavnicima, ko je zakazao? Da dijete od 10-12 godina voli to mače, ono ga muči. Treba dijete suočiti sa zlim. Učimo djecu da su svi ljudi dobri, ali djeca znaju da to nije tako. Djeca znaju da nisu ni ona uvijek dobra. Ili čak kad su dobra, znaju da imaju potrebu da naprave nešto loše. Najveća zabluda svih filozofija i učenja osim kršćanstva da je čovjek dobar. Kršćanstvo uči da čovjek nije dobar, da ima palu prirodu. I uvijek je ljudski faktor kad nešto ne valja. Bajke ne pokušavaju dijete sačuvati u nekom nerealnom, savršenom svijetu, nego ga uče da je borba protiv ozbiljnih poteškoća u životu neminovna, da predstavlja neotuđivi dio ljudskog postojanja. Međutim, ako se ne povučemo, već sa čvrstim stavom dočekamo neočekivane i često neopravdane teškoće, savladat ćemo sve prepreke i na kraju izaći kao pobjednik. Nemam vremena da ovdje pričam o Jordanu Petersonu, imat ćemo možda, ako Bog da, ovdje jedno predavanje o njemu. Pa, dragi muškarci, nemojte biti frustrirani, nemojte da vam je kriv Vučić, da vam je kriva majka, otac, zemlja, Putin, ekonomska kriza, štampanje dolara bez pokrića. Žene ne vole frustrirane babetine. Preuzmi odgovornost. Znate, kad sam bio, a možda nije trebalo, ali sad kad sam već izletio, bio sam s nekom djevojkom koja me ostavila jer nisam imao dovoljno novca. Jer mi što smo na strani istine i pravde uvijek kuburimo sa financijama. I ja pričam jednoj prijateljici koja je muško u duši, kažem, ostavila me jer nemam para. I znate šta je rekla ta prijateljica? Kakva sponzorušta, kakva prostitutka, ne. Rekla je, i, hoćeš zaraditi pare. To je muški stav. Znači, kad te žena ostavi zato što nemaš dovoljno para, nemoj kuka da je sponzoruša, zaradi pare. Poruka za Miroljuba Petrovića i sve ostale koji kažu kamenjarke. Nema kamenjarki. Ima samo loših klesara. Dakle, prihvati poteškoće, izađi na kraju kao pobjednik. Bajke nam omogućuju da bolje sagledamo ono što nam se događa dok smo djeca. Odnose se na duboke unutarnje misterije, probleme i stepenice koje valja proći u životu. Bajka nudi mašti djeteta novu dimenziju, koju bi mu samo bilo teško otkriti, i nude rješenja na načine koje dijete na svom stupnju razvoja može shvatiti. Sadrže i direktno iznose egzistencijalne dileme, što omogućuje djetetu da se uhvati u koštac s problemom u njegovom najosnovnijem obliku, jer bi kompleksna priča samo zbunila dijete. Zato su figure jednostavne, uklonjeni su detalji koji nisu bitni, likovi su tipični, ili potpuno dobri, ili potpuno zli. Bajka ne bježe od prikaza zla, ali zlo u bajkama ima i privlačnu stranu. Zlo je privlačno. Pogledajte vi zlo. Zlo je i lijepo, i zgodno, i bogato, i moćno. A na kraju, ono što ima jedna knjiga, kaže, hoćemo samo tvoju dušu. Na kraju ti samo dušu uzme, ništa drugo. Zlo na kraju bude kažnjeno, ali efektnije od kazne je saznanje da se zlo ne isplati, da je jednostavno pogrešno. Bajka se obraća djetetu čiji je psihički i mentalni svijet lišan obrazaca i utvrđenih predodžbi, predrasuda i strahova. Ono je biće u procesu izgradnje, koje gradi svoj svijet prema utiscima iz okoline na način da odražava ono što je primilo. Upravo zato se odraslima ponekad čine bajke okrutnim, međutim, nije tako. Jer kad vuk pojede bakicu ili se ružica ubode, dijete ne gleda to istim očima kao odrastao čovjek. Njegov doživljaj stvarnosti je drugčiji, ono ne analizira, već osjeća i doživljava. Ona neće u svojoj mašti zamišljati okrutne scene, jer za njih i ne zna. Sve ostaje na razini simbola. Pojmovi dobrog i loše kod djeteta su vezani uz njegovu osobnost i njegove želje. Bajke i priče postavljaju pojmove dobra i zla u širi kontekst, nastojeći osobnost budućeg odraslog čovjeka formirati kao nesebičnu, ukazujući da sve što je ugodno nije nužno dobro i ispravno. Evo, za današnje Srbe imate jednu bajku, kuća od čokolade, to je Evropska unija, a unutra vas čeka zla vještica Ursula ili kako se već tamo ne zovu. Bajke egzistencijalnu anksioznost i dilemu shvaćaju vrlo ozbiljno, za razliku od današnjih društva i modernih roditelja koji svoju djecu pokušavaju zaštititi od toga. Ja se sjećam kad je moja sestra pogodila kamenom u glavu jedno drugo dijete i dotrčala je njezna majka i vikala, moje djeca su princ i princeze. Ma tvoja djeca su niko i ništa, kao i moja sestra i ja. Mi smo svi zrnce prašine i svi smo prinčevi i princeze. Ništa tvoje djete nije bolje, posle su završili. Ne, nešto, baš zato što ih je tako odgajala, da su njezna djeca princ i princeza. A nisu. Za nju jesu, ali realno mislim, zašto bi bio predsjednik veći od mene? Ili ja od predsjednika? Pa ja volim kad me običan čovjek zaustavi u Novom Sadu više nego da me zaustavi ne znam ko. Svi smo mi tu isti. Kad kaže, neko od nas ima više novca, neko je inteligentniji, neko je ljepši, neko ima neku drugu kvalitetu, a Bog gleda na srce. Potreba da se bude voljen, strah od smrti, težnja za vječnim životom, sve su to teme koje se obrađuju u bajkama. Jedna od najvećih vrijednosti bajke je kako se suočava sa strahom od smrti. Umjesto da nam nudi nekakav vječni život, jer dijete ima tu potrebu da nikad ne umre, pokazuje nam da se ta potreba da nikad ne umremo može prevladati uspostavljanjem čega? Zadovoljavajućih veza s drugim ljudima. Vrhunac našeg života upravo je u odnosu s drugim ljudima. Odnosima koji su trajni i postojani. Danas svaki brak raspadne. Ne ide svaki drugi treći. Uzmite one koji su rođeni od 80 pa nadalje, svaki brak se raspadne. Znači, prvo ne učimo ljude da podilaze svojim slabostima, niko više ništa ne trpi, a ljubav je žrtva, nema ljubavi bez žrtve. To je suština Isusove poruke. Nema ljubavi bez žrtve, prosvjetljenje kroz patnju. Znači, kad imamo ono što Frankl kaže, odnose, kad znamo da nas neko čeka, pa ima ona pjesma, kaže, ja sam sretan vojnik u minskom polju zaljublja. To samo po sebi razbija strah od smrti. Kad nađemo pravu, vječnu, bezuslovnu ljubav, gubimo želju za vječnim životom. Šta je bezuvjetna ljubav? Ljubav može propasti u svakom trenutku, ali koji je onda smisao bezuvjetne ljubavi? Pa da ta svjetlo božanskog ima još jedan prozor da uđe u ovaj svijet, jer je svaka bezuvjetna ljubav od Boga. Bajke obrađuju temu generacijskog sukoba toliko prisutnog. U njima djeca otkrivaju da je ljubav roditelja prema njima stara koliko i čovjek i ljubav djeteta prema roditelju. Što god da je istina u stvarnosti, dijete koje sluša bajke počinje vjerovati da je njegov roditelj spreman dati život za njega. Takvo dijete počinje vjerovati da je vrijedno takve privrženosti i odrašće u dobru osobu. Budući da dijete starije školske dobi već ima određene mentalne obrazce formirane, bajka više nije najbolje sredstvo, bit će mu često smiješna, smatraće izmišljotinom, tako da već za njega su priče s jasnom porukom, herojska dijela, primjeri dobrih ispravnih radnji, puno akcije, hrabri, lijepi i pametni junaci, ono što je potrebno ovom uzrastu. Zato je recimo dobro da klinci, muški pogotovo, ne uče nekakvog Romea i Julije, to je njemu daleko, nek čitaju za lektiru strip Heroj košara. U svakoj priči glavni junak je heroj koji je učinio nešto izvan uobičajenog raspona ljudskih dostignuća i iskustava, posvetio svoj život nečemu što je veće od njega samog. Svrha tih iskušenja glavnog junaka je da pokaže je li zaista zaslužio da bude heroj. Koliko je dorastao zadatku? Može li nadvladati opasnost? Da li posjeduje dovoljno hrabrosti, znanja, sposobnosti da služi? Isus kaže, najveći među vama je onaj koji služi. Moglo bi se reći da su bajke namijenjene najmlađima, priče su djece starije školske dobi, a legende odraslima, a mitovi cijelom jednom društvu. Mitovi predstavljaju već zrelu formiranu osobu, odnosno pretpostavljaju, s određenim životnim iskustvom, razvijenim unutarnjim svijetom, koja je u stanju razumjeti simbole i njihove poruke u odnosu na čovjeka, život, kozmos. Mit nije laž, mit je iracionalna istina. Mit je zamišljen svijet, preslikan iz svijeta stvarnosti. Ako mit shvatimo doslovno, onda se radi o bajci. Shvaćen simbolički postaje skrivena istina koja se prenosi samo izabranima. Poput mini suknje, otkriva gotovo sve, a ono najvažnije morate otkriti sami. Ako nemate ključ, vi ne znate šta mit priča. Mit je događaj iz prošlosti koji danas stvara stvarnost. Da bi neka skupina osjećala međusobnu povezanost, imala motiv da gleda prema istom cilju, potrebni su zajednički mitovi. Stavi 100 majmuna u Novi Sad i 100 Novosađana, isto bi se ponašali. Ali stavi, koliko ovdje ima, 200-300.000 stanovnika i 200-300.000 majmuna, to bi bio kaos. Znači, zašto 200-300.000 ljudi može funkcionirati u Novom Sadu, a 200-300.000 majmuna ne može? Zato što ljudi imaju simbol, imate semafor koji je simbol, zato što ljudi imaju te imaginarne, dogovorene zajednice, kao što je gradonačelnik, kao što je društvo, kao što je dogovor na kraju kraja da se ne ubijamo međusobno na spavanju, da ne krademo jedni od drugih, da u prodavnici platimo novce. Sve je to mitsko, sve je to nerealno, a vidite kako je radi posao. I na kraju krajeva zašto je narod opstao srpski toliko dugo? Jer ima mitove. Znači, mit ima religijsko-moralnu, zaštitničku i društveno-ekonomsku ulogu. Historiografija je svjesno znanje o istoriji i ona se može manipulirati, krivotvoriti, ali mitove, podsvjesne poruke iz prošlosti, nije moguće krivotvoriti. Kad čovjek prestane razmišljati prvenstveno sebi samom i zadovoljenju svojih potreba i posveti se nekom višem cilju, tad prolazi istinsku herojsku transformaciju svijesti. Bajke, priče i mitovi bave se upravo tom transformacijom svijesti. Herojske priče, prijateljstvo, borba za ideale, više ciljeve, kao i vječna borba dobra i zla, glavni su motivi u pričama mnogih pisaca. Međutim, jedan od njih posebno se ističe svojom nevjerovatnom maštom. Maštom koja je stvorila čitave svijetove i to popratila brojnim zemljopisnim kartama. Maštom koja je stvorila povijest jednog kontinenta, dinastije, rodoslovlja, kao i brojne podatke o društvenom uređenju, običajima, oružju, ratnoj taktici, odjeći, pjesničkoj vješini, jeziku. Naravno, riječ je o Tolkienu. Njegove priče govore o ideji dobra i zla, odnosno dobra koje pobjeđuje zlo, govore o istinskom, bezuvjetnom prijateljstvu, velikim junacima i srčanim ratnicima. John Ronald Tolkien. Ja sam u stvari hobbit po svemu osim po veličini, kaže on. Volim bašte, drveće i nemehanizirane farme, pušim lulu, volim dobru jednostavnu hranu koja nije držana u frižderu, nije čak ni imao frižider, auto je kratko imao pa ga je ostavio. Prezirem francusku kuhinju, nije volio Francuze, tamo imao loša iskustva i rat i tako dalje. Volim pa čak se usuđujem da ih i nosim ovo sivo vrijeme živopisne prsluke. Volim pečurke iz polja, imam vrlo jednostavan smisao za humor, za koji čak i moji blagonakloni kritičari smatraju da je napora. Odlazim na počinak kasno i ustajem kad je moguće. Kasno. Ne putujem mnogo, nije volio baš putovanja. Rođen je 3. siječnja i 3. januara 1892. godine u Bloemfonteinu, Južnoj Africi. Otac mu je bio bankovni činovnik, 3. generacija njemačkih doseljenika u Englesku i on se nikad tog njemačkog prezimena nije odricao, nije ga htio prevesti u Englesku. Njegov otac je par godina prije što se Ronald rodio, otišao sa suprugom Mabel iz Birminghama u Južnu Afriku. Evo ga mali Tolkien. Najraniji dani su bili posve drugačiji od kasnijih njegovih godina života. Živio je tamo u onom gdje je toliko bilo vruće da su oni čak za Božić držali zavjese. Dobro, tamo je Božić u drugo doba godine, ali jednom ga je ugrizala tarantula, drugi put ga je ukrao crnac pa ga vratio. Hilary, brat njegov, dolazi 2 godine kasnije na svijet, majka Mabel pada u depresiju, to je ono, tada su one bogate, dokone žene padale u depresije, doživjela bi nervne slomove, to je bilo tad pot. I kaže, počinje žuditi za promjenom okolina. Pazite, ovdje tada, recimo u mojoj Rijeci, u to vrijeme žene su žudile samo zato da taj dan imaju dovoljno hrane za sebe i svoju djecu, kako je ta britanska aristokracija lijepo živjela. A inače, Britanci imaju bujnu maštu, onda oni izmisle da smo nastali od majmuna, pa se prema nama može ponašati kao prema majmunu, onda Njemci uvijek u to povjeruju, jer Britanci pričaju kao onom vicu kad zec oštri noć i kaže oštrim nož da ubijem lava, pa prođe lisica oštrim nož da ubijem lava, pa prođe, pita ga medvješt oštrim nož da ubijem lava, pa vuk isto tako i dolazi lav, pita šta radiš, oštrim nož i pričam, da ne kažem šta. To je otprilike tako Englezi, oni pričaju bajke, onda Njemci to povjeruju, onda naprave ovaj svjetski rat. I kad je imao 3 godine, majka više nije mogla izdržati, odlaze preko ljeta u Englesku, međutim umire mu otac, nikad ga više nažalost nije vidio i ona odlučuje ostati u Engleskoj. U 4. godini života za njega započinja sasvim novi drugačiji život, daleko od te Južne Afrike, ljepotu ovog kraja zamijenio industrijski Birmingham, odnosno tamo on često pada kiša, onako je ružno i on živio tamo jednu zaseoku pored. Završile su igre pored cijenica, istraživanje divljine, a započeo jedan drugačiji svijet kojim su vladala betonirana dvorišta i dim tvornica. Vidite ih ovdje na slici, Tolkien, njegov brat, kod 2 djevojčice i zvali su ih. Imali su nadimak, djevojčice bili su ovako baš slatke. Braća su bila vrlo povezana, puno vremena provodila zajedno, bujnu maštu, pa su izmislili da je obližnji seljak zličar robnjak, a za taj kraj su izmislili da je to mjesto gdje se zličar robnjaci bore za prevlast nad zemljom. Majka mu je bila prvi učitelj, a 17 godina dobila stipendiju King Edward School, najviše volio Alisu zemlje čudesa, Petra Pana, velšku mitologiju i narodne priče, Princeza i Goblin i posebno The Red Fairy Book, to je jedna knjiga Andrewa Langa o legendama iz cijelog svijeta, onda su vam u raznim bojama te knjige i on je volio baš ovu o vilama. Njegov maštar je postao još konkretnije, od 7. godine majka uči oba dječaka latinski, kojeg je on zavolio, a posebno je zavolio grčki. Majka radi s njim i na razvijanju dara za crtanje i onda on kasnije onako preljepo ilustrira svoje knjige. Volio je strašno jezike, prvo izmislio jedan jezik na temelju španjolskog kojeg je volio, a poslije jedan životinski jezik, a kasnije i ovaj Elderin i ove druge jezike. Srpski i ruski nikad nije naučio, iako se trudio. Rekao je da kao što je učio violinu pa mu nije išlo, tako iako mu se sviđa i srpski i ruski, nije ga uspio. Kaže, svi moji pokušaj ostali su bezuspješni, osim što sam se divio strukturi i zvučnosti ta dva jezika. Kasnije je jako volio nordijske, pogotovo stare nordijske jezike, srednjovjekovni engleski, razne varijante tog jezika. Posebno je bio zaljubljen i u finski i u velški jezik. S majkom Mabel i bratom Hilaryjem selio se nekoliko puta iz financijskih razloga, pošto je majka konvertirala na katoličku vjeru, pa je se cijela rodbina odrekla. U posljednjem preseljenju priključila se jednoj katoličkoj organizaciji, oratoriju, znači to su zajednica svećenika i laika, gdje upoznaje oca Francisa, koji je kasnije odigrao važnu ulogu u Ronaldovom životu. Ali početkom 1904. majka naglo oboljeva, završava u bolnici, nakon čega se dječaci razdvajaju, to je bio veliki udarac za Tolkiena, međutim oporavlja se i to ljeto 1904. je bilo najljepše ljeto možda u njegovom životu, najidiličnije razdoblje njegovog djetinjstva i tu ta nenarušena slika života na engleskom selu, kasnije je u Šajir, Međuzemlje, tamo gdje žive oni hobiti, preslikana. Sreća nije dugo potrajala i Mabel umre krajem studenog 1904. krajem novembra. Njezina smrt duboko je utjecala na Tolkiena kao i njegov odnos prema religiji. Njezina pobožnost trajno će obilježiti Tolkiena. Religijska predanost upravljala je njegovim životom kao i karijerom, te je utjecala i na korijene njegove mitologije. O tome ćemo reći nešto kasnije, ali je kršćanstvo bila temeljna odrednica Tolkienovog života. Nakon majčine smrti brigu o dječacima preuzela je tetka, oni tamo nisu bili zadovoljni, te im otac Francis pomaže da ih iseli kod jednog prijatelja. I u tom domu braća su bila sretnija, imala manje što bolji standard. Tamo je živjela na prvom katu kuće 3 godine starija Edith Brett, koja postaje kasnije njegova supruga, muza, inspiracija za 2 čak lika. Otac Francis ih je razdvojio, jer tada moral te engleske nije dozvoljavao, oni su uhvaćeni u policijskom satu i tako dalje, ali Tolkien je preuzeo odgovornost na sebe, našao je u drugom gradu, rasturio njezine zaruke i vratio je nazad i živjeli su sretno do kraja života, u stvarima je bilo tako. 1911. počinje studirati staroengleski i engleski na Oxfordu, piše tada prve pjesme i već se tada u njegovim stihovima nazire istančan osjećaj za legende, kao i bilinsku atmosferu, što je nagovijestio u njegovu prozu. Ipak tek će Hobbit i Gospodar prstenova učiniti Tolkienove pjesme tražene. Igrao je ragbi, bio član čajnog kluba, znate da Englezi vole čaj, i onda su oni imali tamo, oni još 3 prijatelja, jedan klub gdje su raspravljali oko književnosti i drugim temama. Volio je pivu, pio puno pive. 1915. je diplomira s najvišnom ocjenom, tada je mobiliziran, sudio u bici na Somi i normalno je to njegovo ratno iskustvo na neki način isto ga obilježilo. Zbog bolesti dobio je tu groznicu rovovsku, od uši ili vaši se ona širi i onda se vraća u Englesku, a početkom 1917. oporavljajući se počinje pisati dijelo knjiga izgubljenih priča. Nije ju objavio, ali će mu poslužiti za pisanje velikog proznog epa Silmariliona. Znači, to mu je najvažnije dijelo, to je njegovo životno dijelo koje su odbijali, s kojim nikad nije, rećemo još poslije možda nešto o tome, nikad nije bio zadovoljan, pisao ga je čitav život i tako. Nećemo imati ovdje vremena da se detaljnije bavimo tim dijelom. Prvo zaposlenje poslije rata bilo u Oksfordskom rječniku engleskog jezika, a 1920. postaje docent za engleski jezik ulicu. On je stalno htio taj Oksford, to je uvijek sanjao. Mislim, lijepo je tamo kad to čovjek gleda. 1925. vraća se u Oksford kao profesor engleskog. Tamo susreće C.S. Lewisa i to postaje jedan od najvažnijih susreta, ne samo u povijesti književnosti, nego možda i kršćanstva. Jer 1916. 15. godina ranije, Lewis prekorava svog prijatelja što nije prihvaćao priznati naučni prikaz nastanka i razvoja religija. Možeš misliti što je to naučno. Čudesne priče o Isusovom životu bile su na potpuno istoj osnovi kao, kaže Lewis, o Adonisu, Dioniziju, Izidi i Lokiju. Sva je religija, kaže Lewis, pokušaj primitivnog čovjeka da se nosi sa strahotama prirodnog svijeta. Pa čak ako je Bog, evo da ja dodam nešto, projekcija našeg odnosa s Otcem, to ništa ne govori o Bogu, to samo govori o našoj slici Boga. Kaže, isto je sa kršćanstvom. Priča o skrsnuću bila je uzvišeno prepričavanje drevnih poganskih mitova o bogovima i boginjama koje su pokrećući ciklus godišnjih doba predstavljali obrazce smrti i ponovnog rečenja. Vidite kako je Lewis bio učen. Tako mlad, već je sve shvatio. Obični ljudi u svakom dobu bili su praznoveri ili sujeverni, ali u svakom su dobu obrazovani i misleći ljudi stajali van njega, van praznovjera. Misteriju o svemiru tek treba otkriti, kaže Lewis, ali umeđu vremenu se neću vratiti u ropstvo vjerovanje u bilo koje staro i već raspadajuće sujeveri ili praznovjere, kaže Lewis. Znači, jedan tvrdi ateist koji ima i tekakve intelektualne argumente za svoj ateizam. 15 godina kasnije, međutim, Lewis, tada već oksfordski ekspert za englesku književnost, za mitologiju, ako iko poznao mitologiju, to su bili Lewis i Tolkien, napušta svoj ateizam i prihvaća kršćanstvo, ja sam se naježio. Postaje najslavniji kršćanski autor 20. stoljeća. Evo vam ovdje je njegova knjiga Kršćanstvo ili elementarno kršćanstvo, imate u knjižarama. Jedna od najboljih knjiga o kršćanstvu ikad, znači toplo je preporučujem i ako Bog da i ako prvi ko dozvole, imat će ovdje predavanje o Lewisovom životu. Njegova djela apologetike, znači obrane vjere, poput elementarno kršćanstvo, problem patnje, stalno se iznova tiskaju i štampaju. Njegove narnijske kronike, ispunjene biblijskim motivima, prevedene su na više od 47 jezika. I sad kako? Kako jedan čovjek koji imao tvrde, racionalne, intelektualne argumente protiv kršćanstva, na jedan put postaje kršćanin. Ironično, rasprava oko mitologije, za koje su obojica bili najveći eksperti, možda ih svih vremena u Josepha Campbella, o značenju mita u ljudskom društvu, dovela je Lewisa do obraćenja. 19.9.1931. u razgovoru koji bi se mogao smatrati jednim od najvažnijih razgovora u povijesti književnosti, a i kršćanstva, ja bih rekao, religije, Lewis je poveo svog prijatelja i kolegu Tolkiena u šetnju u blizini Magdalen koleđa, pored jedne rijeke, kaže, nisu čak ni disali dok je Tolkien pričao, koliko je bio interesantan. On je prepričavao to u toj svoj biografiji i kaže, Tolkien je insistirao da mitovi nisu neistine, već prije nagovješta i konkretne duhovne stvarnosti. Jack, kad sretneš Boga koji se žrtvuje u poganskoj priči, to ti se jako sviđa. Misterioznost si s tim dirnut. U poganskim pričama se Bog izražava kroz umove pjesnika. One su rascijepkani fragmenti mnogo veće priče. Izvještaj o Kristu i njegovoj smrti u krsnuću neka je vrsta mita, kaže Tolkien. Djeluje na maštu gotovo isti način kao i drugi mitovi, s jednom razlikom stvarno se dogodio. I tu je da mi sad ne pričamo, on dao brojne argumente zašto vjeruje kao jedan razuman čovjek kojeg mi nikad nećemo intelektualno narasti, ni njegovo znanje u Isusa, zašto je kršćanin, i svi Lewisovi prigovori u tom razgovoru nestali su kao rukom odnešeni. Stari mit o umirućem Bogu, ne prestajući biti mit, Bog koji silazi s neba legendi i mašte na zemlju povijesti. Ne smijemo se sramiti mistkog sjaja koji počiva u našoj teologiji. I čak je i Chesterton govorio da je kršćanstvo ispunjenje poganstva i onih poganskih nada, jer Bog nije pustio ni pogane u mraku. Uvijek kažem, probajte vi smisliti nešto bolje od Isusovih moralnih i etičkih normi, a da ne upotrebite ništa od onog što Isus rekao. Moderni um u eri znanosti i psihologije, kao da je posramljen ili zbunjen ovim sjajem evanđelja, Isusove poruke. Čak se u mnogim crkvama uskrsnuće tumači kao metafora. Ne odričem i alegorijsku vrijednost uskrsnuća. Ipak, koliko god mi okljevali, uskrsnuće je ta zapanjujuća, neosporna tvrdnja kršćanske vjere. Ja sam pravio cijelo jedno predavanje o dokazima za uskrsnuće, racionalnim, van svake sumnje koji bi prošao na svakom sudu. Imate najveće svjetske profesore kao dvostrukog doktora Gerija Habermasa koji razbija Antonija Flua pred 11 sudaca i dokazuje, a svi su agnostici, da je uskrsnuće stvaran događaj. Događaj koji je razočaranu skupinu Isusovih sljedbenika pretvorio u najotporniju i najtransformativniju vjersku zajednicu u povijesti. Znači, šta se desilo u glavama tih ljudi? Tih 11 plus ovaj izdajnik, znači 11, da kažemo, plus jedan se poslije priključio, ribara, carinika, carinici su kriminalici, političari, bjednici onog vremena. Šta se desi u glavama tih ljudi koji u petak bježe ko kukavice, u ponedjeljak su spremni da daju život za Isusa? Šta se desi u glavama tih ljudi koji su stvorili takve, znači, takav vrh civilizacije kao što je katedrala u Kelnu, kao što je Sikstinska kapela, kao što je cijela nauka koja je prezašla iz samostana ili manastira? E, to je transformativna vrijednost uskrsnuća. U središtu je priča o Bogu ljubavi u misiji spašavanja čovječanstva. Jednom uvedena u svijet, nada uskrsnuće postala osovina oko koje se okreće ili se bar okretala zapadna civilizacija, danas više ne, zato i propadamo. Za vjernike iz svih krajeva svijeta, ono što se nekad čini umotano u tamu, u poganstvu, u judaizmu, drugdje, otkriveno je u razrednom bideljsku svjetla na uskršnje jutro. Mit je postao činjenica, mit je postao stvarnost. I sad nešto o Gospodaru prstenova, ali prije nego što uđemo u sam Gospodar prstenova, moramo reći o Hobbitu koji mu kronološki prethodi. On je nastao ljeto 30. godina 20. stoljeća, dok je Tolkien kao profesor staroengleskog jezika ispravljao ispite svojih studenta. Kad je okrenuo list na stranicu koja je stavljena prazna, bez nekog posebnog razloga, znate da je napisao u jednoj rupi u zemlji živio je Hobbit. Znači, još nije znao ni šta će s tim, međutim, ta je rečenica rasla. I tako kreće priča o patuljcima, jelenjacima, hobitima, čarobnjacima, zmajevima, goblinima, orkama i drugim izmišljenim bićama, nastala iz večernih uspavanki, koja je pričao svom sinu Johnu. Baš zato ova herojska pripovijest pisana jednostavnim riječnikom. Einstein uvijek kaže, u stvari ja uvijek citiram Einsteina, ako ne znaš objasniti, jednostavno nisi razumio. S puno mašte, humora, topline. Tako potkraj ljeta 1937. londonska izdavačka kuća Allen & Unwin napravila je čak pomalo riskantan potez izdavši taj roman u 1500 primjeraka. Ali već do Božića iste godine cijela naklada je bila rasprodana. Tako su hobiti koji su u cijelosti bili plod Tolkienove mašte ušli u mitologiju. Ohrabren tim uspjehom započinje rad na novom dijelu, trilogiji koja će 15 godina kasnije, 54. dva dijela, onda 3. 55. dospjeti na police knjižara The Lord of the Rings, odnosno Gospodar prstenova, koji postaje jedna od najvećih trilogija svih vremena i ekranizirana isto tako. 59. Tolkien odlazi u penziju, do 64. Allen i Unwin objavljuju sve što on ikad napisao. Silmarilion nikad nije objavio. Disney je prezirao i zabranio objavu Hobita i druge njegove knjige. Znači, dao je trajnu zabranu da mu Disney, i vidite da je bio u pravu, prezirao recimo i homoseksualnost, a znamo da danas Disney je uveo da u svaki njihov crtani film moraju biti LGBTQ plus osobe određenim procentom. U 71. mu je preminula supruga, zadnje godine života prevodio u jednoj banji, da kažem, tamo u jednom primorskom graniču s njom, i 2.9.73. umire u 82. godini života. Priče brzo, još brže nego ja, jer su misli lete, pa su ih riječi teško stizale, išao iz krajnosti u krajnost, ili je bio u depresiji, ili je bio optimističan, nije bio cinik, previše mu je bilo stalo do ljudi. Saruman vjeruje da samo velika moć može zadržati zlo, ali meni je otkriveno nešto drugo. Shvatio sam da male stvari, svakodnevna djela običnih ljudi drže tamo podalje. Jednostavna djela dobrote i ljubavi, kaže Gandalf. Predivna misao. I to sam ja shvatio koji sam 10 godina svog života u 20. godinama potrošio u 12 sati dnevno proučavanje religije, ne samo kršćanstva, nego svih religija. Došao sam do zaključka da sva teologija, doktorati malo vrijede pred iskrenom vjerom jedne bakice koja se moli u crkvi. Više od pola stoljeća priča o mirnom gospodinu Bilbu Bagginsu iz Šajira i njegovom nevoljkom sudjelovanju u vratolomijama u potrazi za zmajevim zlatom u društvu 13 patuljaka i čarobnjaka Gandalfa spaja generacija čitatelja diljem svijeta. Na početku priče Bilbo je plašiv, miran, spokojan hobit koji provodi dan i noć uživajući svoj sigurnosti u udobnoj rupi. Međutim, nakon što Gandalf zatraži da sudi u avanturi ulozi provalnika, ne bili patuljci vratili svoj oteti dom, njegov život se iz temelja mijenja. On je u početku prestrašen, nespreman da prihvati avanturu, ali se s vremenom mijenja. Pokazuje svoju herojsku stranu i opravdava Gandalfovu povjerenje. Krenuši na put prema usamljenoj planini, otkriva svoje sposobnosti i snagu, odbacuje tu materijalnu sigurnost, udobnost, konformizam i okreće se višim idejama i ciljevima koje svakako nadilaze puki materializam. Posjeduje unutrašnju snagu koju ni sam nije svjestan, kao i svaki čovjek. Suočavaće se sa strašnim trolovima, sa smiglovim prstenom, spašavanjem patuljaka u Mrkodolu i tako dalje, sa zmajem i mnogim drugim iskušenjima koji mu omogućavaju da testira svoju odlučnost i snagu. Postepeno gradi svoje samopouzdanje, snalažljivost i prerasta u pravog heroja. Njegovo putovanje od toplog doba do usamljene planine predstavlja životni put svakog čovjeka. Čitatelj u njemu prepoznaje samog sebe, uljuljanu sigurnost vlastitog doma, brižno čuva svoje tanjure, čaše, majčinu, srebraninu i ostale vrijednosti, znači privržen je materijalno, kao gotovo svaki čovjek danas. Ali dolaskom Gandalfa i patuljaka u njegov topli dom izazova, narušava se njegova svakodnevnica udobnost, što metaforički predstavlja uzbunu, odnosno poziv čovjeku da se pokrene iz svoje fotelje i počne djelovati, da počne stvarati, riskirati, boriti se, da otkrije skrivenog heroja u sebi i suprostali se svojim manama koje su nam toliko prerasle srcu. Naravno da nema ničeg lošeg tome kad je neko privržen domu, međutim kad čovjek postane suviše vezan za materijalno, izgubi percepciju stvarnih vrijednosti u životu, kad se tučemo tamo na rasprodajama, potrebno se probuditi i shvatiti da na svijetu postoji mnogo više od udobnog kauča, ukutnih kolačića i vrijednog pokušstva. Čovjek ne smije biti rob onog što posjeduje. Mi dođemo u neki hotel, u košadasi, onda smo nezadovoljni što nije baš krevet najbolji. Odite u Indiju, pa kad tamo vidite hotel sa 5 zvjezdica, koji ne valja ništa, posteljina koja nije mijenjana 2 godine, samo je okreću s jedne strane na drugu, i kad vidite kako ljudi tamo žive, onda se malo zapitate da li baš ono, zbog jedne stvari date na bookingu 7 u hotelu, jer vam dovoljno ljubazno nisu poželjeli dobro jutro na recepciji. Bilbo je na početku puta rob onog što posjeduje, ali postepeno rješava svoju ovisnost o blagu. Više mu srce nije bilo zagrijano zbog osjećaja sigurnosti, već zbog mudrosti i čovjekoljublja. Znači, okrenuto s drugom čovjeku. Biti pobjeđen je bolno, kaže Gandalf, ali korisno iskustvo bez kog se nikad ne postaje odrastao ni odgovora. Iz poraza smo možda najviše naučeni. Već u Hobbitu Tolkien ostvaruje višeznačnost priče, što produbljuje u Gospodaru prstenova, čime ta trilogija prerasta u sagu, koja u sebi nosi dubinu za posvećene, a privlačno za one koji čitaju zabave. Iako govori o nekim drevnim vremenima, zbog svoje gotovo mitske univerzalnosti posjeduje raznoliku primjenljivost na mišljenja i iskustva čitatelja. Kroz oči Froda Bagginsa prati borbu za prsten u oči koji je stvorio Sauron, gospodar tame ne bili zagospodario svijetom. Frodo je prsten dobio od Bilba, svog strica, kako bi ga odnio na Kletu goru i uništio. Prsten predstavlja neizmjernu moć, ali zbog zle prirode svog tvorca opasan je čak i za one koji bi ga htjeli upotrebiti za dobro, to znate iz filma, jer je njegova moć tolika da svakog može podložiti svoj volji. Jedino što preostaje je uništiti ga bacanjem u vatreno ždrevo Klete gore, tamo gdje je nastao. Moć je vrlo opasna. Pogotovo se žene zaljubljuju moć, odnosno moćne muškarce, a muškarci u moć. I kad vidite Sanadera, recimo, kad je pao sa vlasti, ili Tadića, on se i fizički u licu promijeni kad ostane bez tog prstena moći. Tamo gdje sam ja bio, u Vatikanu, tamo vidite onda šta je stvarna moć. Ali tamo gdje stanuje moć, tamo Boga nema. Tek naoko nemoguća misija povjerena je toj prstenove državi, sastavljena od predstavnika svih naroda Međuzemlja. Znate da je tu Frodo, da je tu njegov prijatelj Sam, Mary, Pippin, ljude predstavlja Boromir, što je naše ime, to je nešto malo naše mitologije je uzeo. Tolkien nije, previše nije ono koliko bi mi možda voljeli. Pa patuljci su tu, vilanjaci, da sad ne idemo u detalje, znate to Gandalf, i onda kad se ujedine, kao što se mi danas moramo ujediniti, i muslimani, i kršćani svih denominacija, i svaki normalan čovjek protiv ovog globalističkog zla, ove okultne oligarhije, neće opstati niko. Meni kao što si napravio lijepo predavanje o islamu. Prvo zato što volim Bošnjake, drugo zato što nalazim jako lijepe stvari kod Muhameda i islamu, a treće zato što ne budemo svi u zajedničkom frontu, nema od nas ništa. Znači, ujedinjuju se, kreću na opasno putovanje koje stavlja na kušnju njihovo prijateljstvo, ustrajnost i hrabrost. Stalna prijetnja crnih jahača, mnogobrojne vojske mraka, NATO pakta danas bi rekli. Svaki se član družine borio i sa vlastitim neprijateljima, vlastitim slabostima i strahovima. U jednom trenutku se čak raspadaju, međutim, iako fizički više nisu zajedno, svaki pojedini član jednako ustrajno vodi svoju bitku za prsten. Tako i Frodo, koji je nastavio svoj put u pravcu Klete gore, u društvu svog prijatelja Sema, suočava se s brojnim opasnostima, vanjskim opasnostima koji je izložen tokom pohoda, težina opasnog tereta koju nosi, kako ga opija, znate kako ga onaj prsten opija. Sve ga više oslabljuje, iako se čini da moć prstena ponekad i navladava njegove fizičke i psihičke sposobnosti, nastavlja put i borbu jer je riječ o životu i smrti. Kako za njega, tako i za sve stanovnike Međuzemlja. Znači, bori se za nešto što je puno više od njega. Došavši na teritorij neprijatelja gdje je baš sve ukleto, i zrak, i zemlja, i voda, nema drugog puta, kako je Frodo rekao, jer ih je put vodio tamo. I evo šta mu Sam na to odgovara, da to je istina. I ne bi uopće ovdje bili da smo znali što nas čeka, ali često tako biva. Sva ona junaštva u starim pričama i pjesmama, gospod Frodo, sve one pustolovine, kako sam ih ja uvijek zvao, ja sam mislio da sve ono divni junaci tražili i željeli, zato što je sve bilo uzbudljivo, a život im je pomalo bio dosadan, da im je to bila neka vrsta zabava. Ipak nije tako bilo s pričama koje su stvarno nešto značile, ni s onima koje su vam ostavili pametni. Kaže onda, obično ti judnaci, evo možete čitati, da vam čitam sve, nisu oni to htjeli, njih jednostavno put nanio tamo. Znači, jednostavno, nisu oni zabrali pustolovinu, nego je pustolovina zabrala njih. Na samom kraju prsten moći konačno bila uništen, no svaka pojava zla ostavlja svijet bespovratno promijenjenim. To vam je najdublja kršćanska teologija. Frodovo putovanje od Šajira do Klete gore, kao i Bilbovo putovanje od usamljene planine, ogledalo je putovanja svakog od nas kroz život. Tolkien portretira unutarnju borbu između dobra i zla. Svako od nas se bori između nade i zla. Frodo se izvukao iz smrti snagom prijateljstva. Sam se nije mogao odupriti najvećem zlu Međuzemlja uz pomoć prijateljstva, hrabrosti i sam se nije mogao uspjeti u svom zadatku. U stvari, Sam je više uspio nego on. Evo. Znači, kažem, životno djelo Tolkiena, koje je tek poslije njegove smrti izašlo, i to za vas, sladokusce, to treba isto pročitati, i Hurinovu djecu, i brojne druge knjige, nemamo sad vremena s tim bavimo. Je li opsada Beograda, odgovor samo za kraj, za neka pitanja, i 456. nadahnula Tolkiena? Papa Pavle III. Tad kaže da je opsada Beograda odlučila sudbinu kršćanstva. Da li je Minas Tirit, što i znači Bijeli grad Beograd? Beograd leži južno od Mađarske, Minas Tirit južno od Ronana, uz obalu moćne rijeke, Beograd uz Dunav, koja doseže do mora, istočno od Beograda nalazi se Vlaška, zemlja grofa Drakove, da li je to Mordor? Tolkienove bilješke pokazuje da je koristio i Beograd, i Cipar, i Jeruzalem kao referentne točke, ali sama arhitektura Minas Tirita i Ravena. Znači, ima nekih dodirnih točaka, možda ne kažemo ono koliko bi mi željeli. Da li je u Gospodaru prstenova borba protiv migranata, protiv ovih rasa, protiv ovih što dođu u Evropu, pa ih 70% živi od socijalne pomoći, što pali i siluju po svakom gradu? Kaže on da nije. Kaže da su to za njega ništa više od, ono, Arijadori i tako dalje, da li su vilenjaci Arici, da li su orke crnci, jer je njega kao oteo crnac. Pa on kaže da je to za njega neargumentirana tvrdnja, nedovoljne da bi razjasnila njegove zamisli, nije mi baš uvjerljiv. Kaže, pravo porijeklo treba tražiti u izmišljenim jezicima, ali ne osporiva je sličnost tih riječi i stvarnih. Znači, ništa on tu nije odgovorio. Ja mislim da on nije bio rasista, da bez obzira što ga je crnac oteo, da nije to protiv crnaca, ali da li je to možda kritika te Evrope koja dovodi migrante, a uništava bijelu rasu, e to već je tema za cijelo jedno predavanje. Ali to nije politički korektno. Kaže Tolkien da je najveći cilj nacije samo ostvarenje u kulturnom smislu, i to Srbi trebaju shvatiti. U srpskom svijetu ima mjesta za sve. Ne treba Srbiji teritorij. Srbi treba da srpska kultura osvoji cijelu regiju i šire. Kad će Srbija biti do Tokija? Kad tamo bude predavala Tesla, na primjer, i drugi iz Srbije koji vrijede. I to je ono što i Balašević kaže, koje nisam nešto cijenio pretjerano tog čovjeka, odnosno ni malo ga nisam cijenio, ali ima dosta lijepih misli, pa jedna je ona tvoj stijeg na svakom gradu gdje ti se neko raduje. To je srpski svijet, a ne vojno osvajanje. Znači, ne dominacija moćnim drugima, kaže Tolkien, nego u kulturnom smislu pobjeđuje. Srpska kultura je nadmoćna, ali nekako se bavimo zadrugama i realitija. Novo je varijanta starog, znači u kontekstu tradicije ne trebamo bježati od tradicije. Samo stara pravila promijenimo, ali principe ne odbacujemo. Staro izrečemo novima. Svetosavlje je danas aktualno, samo ga treba ispričati na jeziku 21. vijeka. Današnje društvo nas uči da budemo poput većine, da ne preuzmemo rizik, uči nas da ubijemo heroja u sebi. Od škole, znači od škole već, kad pokažeš neslaganje, nas su tamo i šamarili da nam danas bar ne tuku djecu, mada možda nije trebalo izbacivati protič. Preuzeti odgovornost za vlastiti život, potvrđivati se i napredovati, prestati bježati, to je heroizam na koji svi imamo i pravo i mandat. Ljudi žive u vjerenju da vrijede zbog onog što posjeduju. Samo slušajte pjesme danas. Oni su oboje u ekstra skupoj garderobi, našmrkali su se kokaina i idu u krevet. I to slušaju naši mladi. Pa kako će tako društvo završiti? Pa vješat će vas vaši unuci za 20 godina, kad budu malo zrelnim godinama. Zamislite šta on pjeva, te noge noćas idu gore. To je njemu sve što on vidi od žene. Ona je u Balenciagi, on vozi Q7 novi Audi i to je život. Pa to je strašno, to je da, nemam riječ, nisam ja neki moralista. Ja sam možda gori od tih pjevača što to pjevaju. Ali se bar trudim da budem bolji. Ili barem svoju predavštinu ne iznosim javno. Znači, moralne vrijednosti nisu pretjerano cijenjene u našem društvu, nisu uopće, nego su cijenjeni kriminalci. Pogotovo u Srbiji, opsjednuto s kriminalcima. Ma ja neću da znam njegov nadimak, daj mi samo njegove inicijale i strpaj ga u zatvor, nek tuca kamen do kraja života. Djeca žive tražeći komoditet, naviknuta da im sve bude servirano, ne znaju se odupreti ni jednoj poteškoći, ne znaju prihvatiti bilo kakvu vrstu odgovornosti. Obratimo i na trenutak pozornost na prirodu, dobit ćemo istinske poduke iz odgovornosti. Ništa u prirodi, nijedan kamen, stablo, cvijet, životinja, zvijezda, galaksija ne bježi od svoje svrhe, već ju naprotiv ostvaruje s jednom neobjašnjivom pravilnošću. Čovjek je dio prirode. Jedino mi bježimo od svoje odgovornosti, od svrhe, od suštine, od smisla. A možda možemo odgađati, bježati, skrivati se, ali prije i poslije sudbina će ga dostići. Ja uvijek dajem primjer one jedne pjevačice, to je najbolji nastup na Beoviziji ikad. Najljepša je bila prirodna, nema ni kap silikona, ni botoksa, ni ničeg. Takav nastup, takav glas, takav stas, takav izgled, sve. 15 godina kasnije ona je naduvena, nadrogirana pod sedativima, pa čekajte, kad je tako dobro, kako ona od te droge i od svega toga nije još bolja i ljepša? Objasnite mi šta ima žena pravo na zapadu? Da bude lijepa, mlada i promiskuitetna. Pa vi da volite žene, ne bi prodavali ženu BMW sa golim grudima. Znači, vi da volite žene, onda bi stavili voditeljke da budu od 50 godina, a ne da voditeljka svaka mora imati što kraći minić. I onda kažete muslimani ne vole žene. A muslimani su za vas gospoda. Upravo o tome nam govore Tolkienovi romani, znači o preuzimanju odgovornosti, borbi sa manama, ljenošću, komunitetom, povezanosti s materijalnim i prolaznim. Sile dobre u naše vrline bore se sa silama zla, odnosno našim manama. Vrlo je lako prepustiti se manama, pasti pod njihov utjecaj jer su nam vrlo drage. Bez borbe i ustrajnosti nema napretka. Čovjek raste kad pobjeđuje sebe. Bilbo i Frodo prvi nam pokazuju kako se u svakom krije dovoljno snage i sposobnosti, čak i u Hobbitu malom, svi smo mi mali Hobbiti, da pobjedi svoje mane, da prihvati suštinske vrijednosti i odbaci povezanost materije. Pokazuje kako se u svakom od nas krije mali junak koji u sebi nosi dovoljno snage da se suprotstavi silama zla koje se nalaze unutar njega. Također, ne smijemo zanemariti ni teološki aspekt Tolkienovih dijela, koje mnogi danas zanemaraju, jer mi danas nismo kršćansko društvo, onda ne volimo što je Tolkien koji je bio bolji od svih nas bio kršćan. U vrijeme ateizma, antiteizma, agnosticizma, svi smo jako pametni, Bog nam ne treba, okrenuli smo stražnicu Bogu i zato tako i prolazimo. Tolkien je tokom svog života nekoliko puta zanijekao da je Gospodar prstenova, cijela ta trilogija zasnovana na kršćanstvu, ali ipak, i govorio je ne volim kad nanjušim alegoriju od kad sam dovoljno stari lukav da je nanjušim, međutim, tek u 81. godini života piše jednom svećeniku Robertu Mariju i priznaje, Gospodar prstenova je naravno fundamentalno religiozno i katoličko dijelo, a religiozni element apsorbiran u priču i simbolizam. Međutim, njegov katolicizam nije onaj kao katolicizam Pape Franje. Znači, to je dok je još katolička crkva imala, pa i danas ima dosta svećenika koji su kako treba, ali generalno ja kad kritiziram Vatikan, kritiziram elitu, kritiziram vodstvo, a mnogi svećenici kad sam ja rastu među Franjevicima, oni žive u ovom kvartu, to su bili ljudi koji su bili dostojni da im čovjek skine kapu kako su živili vjeru. Znači, nemojte gledati da je to taj katolicizam koji se manifestirao i u Jasenovcu i recimo bio sam sad baš tamo u Alpama gdje su ubijali Valdežano, to je strašno, ne taj, nego ona prava katolička pobožnost koja je iznjedrila dijela kao što je recimo na kraju krajeva i Nasljeduj Krista, Tome Kempenca, meni jedna od najdražih knjiga. Kaže, sad se ne stidi mita o raju i ne dovodim ga u pitanje. Naravno, u njemu nećemo naći istu povijesnost ili istoričnost kao u Novom Zavjetu, koji je zapravo zbirka svjedočanstava suvremenika, dok knjiga Postanka ili Postanja ili Prva Mojsijeva odpada djeli ih ne znam koliko generacija ogorčenih izgnanika, ali nepobitno je da je Eden nekad postoje u našoj nesretnoj zemlji. Svi čeznemo za njim i svi ga stalno viđamo. Cijela naša priroda u svom najboljem, najmanje iskvarenom pojavnom obliku, u svojim najkrotkijem i najhumanijem još uvijek je u potpunosti zasićena osjećajem izgnanstva. To je pisao svom sinu. Kaže, zlo pokreće ogromne snage i stalno uspijeva, ali uzalud. Samo priprema to na kojem će niknuti neočekivana dobrota. To je ono što kaže apostol Pavle, u svakom grehu je već začetak milosti. Kad se umnaža greh, umnaža se i milost. Ovako se to uglavnom dešava, tako i sa našim životima. Svijet je zaista puno opasnosti i u njemu ima mnogo tame, ali i mnogo ljepote. Ne postoji mjesto gdje ljubav ne bi bila zasjenjena tugom, ali zarad toga ne postoji samo još jača. predivne misle. Kaže, laž je besmrtno neuništivo sjeme, uvijek iznova niče i donosit će crne plodove do posljednjeg dana. Razumjeti srca, ali ne osvajati ih, jer ljubavi nije ni bitno da osvaja, nego da voli. Poraz neizbježno čeka samo one koji napred očajavaju, koji napred kažu Kosovo je izgubljeno, nemamo mi s tim ništa, takvi će izgubiti. Srbi, ne dajte Kosovo ni po cijenu rata. Kad su mudri, nemoćni, pomoć dolazi od slabih. A šta kaže Novi Zavjet Apostol Pavle? Bog ponizi pametno, jako, mudro, izabra slabo i ludo, ne baš ludo, ali nejako. Tako se osjećaju svi koji žive u takvim vremenima, a ovo su teška vremena za sve nas, ne samo za Srbe, ali mi ne biramo vremena, mi samo možemo odlučiti kako ćemo živjeti u vremenu koje je za nas odabrano. Da, nisam rekao za orke, a baš hoću i to za kraj. Orke su vam primjer Ukrajinci koji otpadaju od Rusa, kao što su orke nekad bili vilenjaci, tako su Ukrajinci bili Rusi, danas mrze svoju braću i ratuju za NATO. Orke su vam brojni pokatoličeni Srbi, Dalmatinske Zagore, Hercegovine, Like, koji imaju srpska prezimena, a klali su Jasenovcu. To je isto koncept orke. Razmislimo malo mi na ovim prostorima o tome. Orke su možda danas drugosrbijanci, Montenegrini, Vojvođaneri, oni koji se izjašnjavaju nacionalno kao Vojvođani. Ja se nacionalno izjašnjavam kao Borčanac, a podijelit ću se i od Borče, pa ću se po svojoj ulici nazvati. Toliko o izjašnjavanju. I za kraj ovog izlaganja, koji je samo dotaklo i Tolkiena i njegovo dijelo, i koji je poziv da dalje istražite, evo vam ovdje, Svjetovi Tolkiena, jedna od najboljih knjiga, imate razne knjige koje njemu pišu, i od Johna Garta i drugih autora, da sad ne pričam, ima nešto i u Srbiji, objavljena jedna dobra biografija, a neću reklamirati knjižare. Rekao bi sljedeće. Autor koji je bilježio naša djetinjstva, otkrio je nam da su daleki svjetovi već ovdje u nama, pokazao da dijete u tebi nikad ne umire, nego je skriveno iza oklopa i maski, i samo čeka da ga pronađe i dotakne magija. Potakao mi interes za kartografiju, pa sam od malih nogu crtu i radio karte. I nažalost, naučio me da dobro pobjeđuje samo u bajkama. Hvala.